gospodin Milan Gajić Pisac, kome želimo pre svega dobro jutro. Hvala što ste izdvojili vaše vreme i što ste se probudili ovako rano. Evo, za sam početak, jel ste se naspavali? Nisam baš, ali veliko mi je zadovoljstvo što sam ovog jutra sa vama i drago mi je da mogu danas da govorim o svojim zbirkama, pesama pred vama i pred vašim gledalci. Evo, za sam početak da istaknemo 24. februar kao izuzetno značajan datum, pre svega za vas. U pitanju je pesničko veče od 19 časova, pa da čujemo neke pojedinosti i detalje i da naravno iskoristimo priliku da sve naše gledalce pozovemo da budu deo toga. Tako je, Biblioteka grada Beograda, Knez Mihajlova ulica, petak, 19 časova. Održat će se pesničko veče koje će obuhvatiti tri zbirke pesama koje sam do sada izdao, Idila se u snu snila, Idilični spisi slobode i Bogu i Srbiji. Dve zbirke pesama su, dakle, ljubavne, kao što i sam naziv govori, a treća je posvećena duhovnoj strani svakog čoveka i onoj patriotskoj koju mislim da svako od nas treba i da svako od nas i neguje. E sad, kada pričamo o ljubavi, to je jedna vrlo zanimljiva, interesantna tema i negde kada umetnici, pogotovo pisci, govore da pišu o ljubavi, nameće se ono glavno pitanje: šta vam je inspiracija? Pa inspiracija je svuda oko mene. Ako govorimo o ljubavi, u srećnoj sam vezi i to je nešto što me najviše inspiriše, zato što zaista imam osobu pored sebe o kojoj sam maštao i koja je oličenje svega onoga o čemu sam pisao do tada. Jer muškarci maštaju, to je ono što čini se danas u 21. veku da baš se pomalo izgubilo to apstraktno, barem kada govorimo o ljubavi. Pa ne bih rekao da se izgubilo, samo mislim da muškarci nisu dovoljno odvažni da to pokažu, ali muškarci i tekako osjećaju i muškarci i tekako teže tim divnim vrednostima i čini mi se da svi ljudi oko mene muškog pola koji ja poznajem, zaista teže onoj iskonskoj ljubavi koja traje večno i koja nikad ne prestaje i koja nema zamene. Jer mislim da ukoliko postoji zamena osobi koju voliš, onda to nije prava ljubav i onda to nema smisla. Jedino ukoliko nekoga vidiš večno pored sebe, to ima smisla i to nekako dobija punoću. Kako znate da je to ono pravo? To je takođe pitanje od milion dolara koje se danas vrlo često nameće i negde svi svaljuju odgovornost na moderno vreme. Međutim, čini se, evo, kao što i vi kažete, da je ipak ostalo nečeg onog starog, vrednog, čemu teži ne samo muškarci, već naravno svaki čovjek. Pa mislim da o nekim stvarima izlišno pričati zato što prosto neke stvari čovjek mora da oseti. Neke stvari ne mogu ni da se iskažu u potpunosti rečima, niti mogu da se dokuče ako neko gleda sa strane. Prosto čovjek osjeti da li je neko pravi ili nije pravi, da li je ta pored njega prava ili nije prava. Mislim da je to moguće prepoznati i u jednom osmehu, u jednom pogledu, a kamoli u nečemu drugom. A mislim da, da, mnogo se govori o modernom vremenu i uopšte o vremenima koje su i pred nama i onima koji su prošli, ali meni se čini da je čovjek u svim vremenima čovjek i da je čovek i dok nije bilo telefona i dok nije bilo moderne tehnologije i dok nije bilo svega onoga što nas danas okružuje i što nas na neki način bombarduje, težio istim stvarima, kao što i moderni čovek teži istim stvarima. Mislim, to su isti ljudi koji se susreću u različitim vremenima, koji teže istim stvarima i koji žele da budu voljeni. Jer na kraju dana mislim da je to jedino važno i da tome svi teže, da budu voljeni i da pruže ljubav drugome. Sada, lepo ste rekli šta je ono što je važno na kraju dana i to je negde možda mantra kojom svako od nas treba da se posebno bavi i da posebno ima na umu prilikom svakodnevnog stresiranja, nerviranja i svega onoga što zapravo svakodnevnica nosi. Milane, kako je sve počelo? U kom trenutku ste znali da će ovo biti vaš životni poziv i ko su vam, ajde da krenemo od detinjstva, koji pisci su vam to bili, ajde da kažemo, uzor? Da, pa to je možda najteže pitanje, kako je sve krenulo, zašto je sve krenulo. Mislim da je svaki čovek koji osjeća i voli i koji neguje ove vrednosti o kojima pričamo, pesnik na neki način, zato što svako u nekom trenutku pokušava da osobi koju voli, da li to bio prijatelj, da li to bila devojka, da li to bio brat, sestra, kogod, roditelji, pokušava na lep način da iskaže ljubav i da onog drugog usreći. Ako to čini, on je već pesnik. Ja tako to gledam. A u meni se to rodilo, pa nekako tinjalo celog života, zato što sam uvek bio osjećajniji od drugih.
uvek sam nekako drugačije doživljavao svet oko sebe i bio čudak drugima, tako da je nekako se to... bila neka buktinja u meni koja me na kraju naterala da krenem da pišem i koja me je dovela do toga da sad stvarno poezija jeste moj život. A trenutak u kome se to desilo, pa morao bih mnogo da se vraćam. Mi smo izbjegli sa Kosova i Metohije, prošli razne nelagode u životu i kao što... To znam, upućena sam u vašu biografiju, zato sam vas to i pitala jer verujem da je to negde, ajde da kažem, i doprinelo. Svakako, svakako, da. To je sigurno bio začetak onoga što sam ja danas i nekako i sve loše stvari u životu imaju smisla i sve loše stvari u životu nas dovedu do nekih dobrih stvari, tako da mislim da to jeste bio početak neki gde sam imao potrebu da se oslobodim i da celom svetu kažem ono što osjećam, jer mi se činilo da me svet, kada govorim jedan na jedan, oči u oči ne razume. Pa mi se činilo da je ovo način da ljudi ipak shvate i dožive. I mislim da, iako se govori o poeziji kako nije pristupačna ljudima, da je poezija itekako pristupačna ljudima i da svako ima tu sposobnost da oseti blagu emociju i emociju koju poezija nosi. A mislim, poezija je život. Tako da je normalno da svako od nas razume život zato što je u njoj satkan i bol i... gubici i ljubav i sve i lepo i ružno što život nosi. Posebno ćemo da govorimo o tom 24. februaru, da vidimo zapravo kako će izgledati to veče, ko će još sa tu od imena naći sa vama rame uz rame, ali pre toga nešto što ste rekli malo pre u vašem izlaganju, što je meni posebno ostalo upamćeno, jer je to mantra koju vrlo često imamo prilike da čujemo i koje se vezuje za umetnike, što evo, pitaću vas da mi objasnite zašto je to tako. Rekli ste, svi su me gledali kao da sam, bio sam čudan drugima. Što to znači? Zašto su umetnici čudni drugim ljudima? To je ono večito pitanje. Zašto vas posmatraju na taj čudan način i zašto ljudi uopšte imaju tu vrstu epiteta koju vezuju sa umetnicima? Da, odlično pitanje. Nisam iskreno razmišljao o tome, ali evo sada razmišljajući dok ste postavljali pitanje, mislim da ljudi, umetnike gledaju čudno zato što se boje. Zato što umetnici... Pa umetnici, baš to što ste i vi napomenuli, umetnici imaju tu hrabrost da iskažu emociju, da prenesu na papir, na slikarsko platno ili koja god je to vrsta umetnosti, dok drugi ljudi čini mi se da tome teže, ali da ih nekako sredina, okruženje, vaspitanje gura unazad i ne da im da se dovoljno oslobode i da budu dovoljno ono što žele da budu. Mislim da svako od nas kad ostane sam sa sobom i kad nekako rezimira dan iza sebe ili nebitno mesec, godinu, nedelju, shvati da nije u svim situacijama bio ono što on zaista jeste i da čovjek iznenađuje sebe svakog dana nekim svojim postupcima. Koliko maski nosimo tokom dana? Pa to je ta razlika, ja mislim, između umetnika i na neki način običnog čoveka. Iako... Umetnici ne nose maske. Nose. Ali? Su nešto drugačije od... Ne, mislim da umetnici današnje kova nose maske, zato što je danas sve drugo važnije od onoga što umetnik istinski i suštinski treba da predstavlja. A umetnik treba da predstavlja sebe i treba da predstavlja svoju emociju. Ja čini mi se da se umetnici trude da se dopadnu drugima, da nekako se uvrežilo to da ako si poznat, ti si umetnik, što apsolutno nema smisla. Tako da mislim da ta hrabrost da čovek bude ono što jeste, što je više moguće, negde odvaja obično. Je to postalo sad kliše kada kažu ljudi ili se možda suviše često to pominje? Budi ono što jesi. I onda se sama težina u toj rečenici toliko godina i godina izgovara na svakodnevno, negdje izgubila težinu. Pa jeste, obesmislila je samu sebe, ali na neki način se na kraju i vraćamo tome da čovek što je više svoj, to mu je lakše u životu, zato što što više predstavlja sebe, to će manje biti i drugima na neki način nezanimljiv, zato što mislim da svako od nas nosi neku posebnost u sebi. Ne postoji isti čovek na ovom svetu i prosto zašto bi se trudio da budem drugačiji od onoga što jesam. Što zapravo jesam. I zašto bi se trudio da budem sličan onome na koga se ugledam,
to je apsolutno besmisleno, zato što samim rođenjem smo mi specijalni i neko ko je neponovljiv. Da. A pitali ste me za uzor, a na to nisam odgovorio. Nikad nisam imao uzora u tom smislu da sam nekoga pratio i slično, ali me inspirisao život Laze Kostića, koji je bio stvarno neverovatan čovjek i pesnik, a još više me inspirisao život čovjeka koji nije pesnik, ali koji je na kraju dobio Pulitzerovu nagradu za svoju autobiografiju, za svoje književno delo, Mihajlo Pupin. To je čovjek koji me zaista mnogo inspirisao u životu i nastavlja da me inspiriše, zato što je od malog banatskog sela Idvora, Blatnjavog, došao do jednog od najznačajnijih naučnika svih vremena, što znači... Dosta je takvih primjera, evo samo kroz našu istoriju. Da, da, da. Pa to znači da stvarno ništa nije nemoguće ako čovjek zna šta želi, ako želi da da svoj doprinos, a pritom da se odrekne svega onoga što je potrebno da dođe do toga što želi. Odricanje je nešto što je vrlo prisutno, evo, pogotovo u umetnosti. Ako nam ostane vremena, govorit ćemo malo i o tome, ali da evo istaknemo još jednom 24. februar kao značajan datum za vas i vašu karijeru i da pomenemo sve dragi ljude koji će se tog dana, zapravo te večeri, naći sa vama rame uz rame. Da, 24. februar, 19 časova, kao što smo već rekli. Svako ko dođe, mislim da će posle pesničke večeri imati potrebu da više voli, da više grli, da više osjeća, a to je na kraju krajeva i poenta svega. A pored mene učešće u pesničkoj večeri će uzeti Katarina Božić, ona je dirigentica ansambla Vojske Srbije Stanislav Binički, koja će pevati pesmu iz zbirke pesama Bogu i Srbiji junacima sa Paštrika, koja je izvedena i na promociji novih oficira Vojske Srbije pre nekoliko meseci. I jedan meni posebno drag čovek, dramski umetnik Milan Tošić, koga poznajem gotovo pola života. Tako da će to biti miks lepih energija i mislim da će stvarno ljudi koji dođu, koji se odluče da dođu, uživati. Možda je idealan trenutak da malo zaintrigiramo naše gledalce i da im pročitamo jednu od pesama, evo, da li ćete to možda uraditi iz... Mogu na pamet. Znate i na pamet, da, pa da, evo, možda da samo malo, eto, gledalcima priuštimo delić onoga što ih očekuje već 24. Kad te ne bi bilo u ovom životu i kad zvezde ne bi vako silno sjale, pitao bih mesec i svetiljke male kako da osmislim tebe kao notu. Kad bi klavir samo za trenutak zasto i presto da svira kao stara ptica, ja bih tad o tebi nasmejana lica govorio tiho, gospodski i prosto. Ne bi niko znao da te odveć nema, jer se u to ime 100 čudesa zbraše. Želeo bih u ime ljubavi naše da pesnici pišu 1000 poema. Kad te ne bi bilo, baš bih bio ništa. I zemlju bih svoju odbacio davno, da te nema, svet bih osudio javno na laži, podvale i svetska ratišta. A ja sam putem pošao novoga rođenja, kao klica što se izvija i bori, dok moja te duša miluje i dvori, osjeća da to je put samo spasenja. Svaka vam čast i verujem da pogotovo dame koje spadaju svakako u nežni pol, ali i muškarci svakako treba da slave svakodnevnu ljubav i da pokažu svoje osjećanja, da se ne sramote toga, jer evo danas u ovo moderno vreme sramota je reći volim te, sramota je pokazati bilo koju vrstu emocije i čini mi se da čak se i deca od najranijeg djetinjstva uče tome da nikoga ne interesuje šta mi zapravo osjećamo, čini se da to baš i nije tako. Moram da vas pitam, najavila sam između ostalog da ste vi svetski putnik, neko ko je imao prilike, bili, pa dobro, ali imali ste prilike da kao jedna mlada osoba doživite i proputujete i odete na destinacije na koje, ajde da kažem, za mnoge ljude je to ne misao, ne imenica, ali svakako nešto što spada u egzotiku. Evo, između ostalog, prvo ću vas pitati kako je bilo u Indiji. U Indiji je bilo čudesno. To je i najbolje i najgore iskustvo u mom životu. Najbolje zato što sam tamo sazreo. Čini mi se da sam u Indiju otišao kao dete, a vratio se kao čovek. A najgore zbog svega onoga što Indija nosi, previše ljudi, mnogo prljavštine, hrane koju naš organizam ne može baš da stvari na najbolji način. I mnogo raznih iskustava koje mi je donela ta država, tako da
Da, to je bilo baš nešto što mi je promenilo život. I mnogo sam... Koliko dugo ste bili tamo? Bio sam 3-4 meseca i to je stvarno iskustvo koje mi je promenilo život, apsolutno. Vratio sam se mnogo srećni i zahvalni zbog svega što imam. Ali, naravno, posle nekog vremena čovjek sve to zaboravi. Čini mi se da ta neka iskustva čovjek stalno treba da ponavlja ukoliko je u mogućnosti da bi stalno sebe podsjećao koliko je srećan i koliko je blagosloven što na kraju krajeva živi u ovakvoj državi koja mnogo više pruža nego, na primjer, Indija. Koja je treća, četvrta svjetska ekonomija. A čekajte, mislite da je potrebno da odemo negde, da promenimo sredinu, da evo čak kao što ste i vi to uradili, provedemo negde 3 ili 4 meseca da bi shvatili uopšte koje su, ajde da kažem, i prednosti i one mantre svuda pođi, kući dođi, ali da bi bili zahvalni na onome što imamo, moramo da vidimo da postoji gore. Ispada da je to tako. Apsolutno. Mislim da čovjek mora da se izmesti svoje svakodnevnice i svoje realnosti i svog nekog bliskog okruženja, zato što je to nešto što je ušuškano, nešto što je poznato i nešto što prosto jeste... Zona komfora, pa da, lepo je, ali mislim, to ne donosi napredak. Napredak možeš samo da nađeš ukoliko zađeš i sa svog kućnog praga i svoje države i svog grada, zato što svaka promjena donosi nešto novo i to opet dolazimo do onoga da čovjek celog života traga, traga, traga za samim sobom. Da. Jer čini, mislim da se svima čini da poznaju i druge i da poznaju i sebe, ali ako bi čovjek malo dublje razmislio i promislio i o smislu i o sebi, mislim da bi shvatio da apsolutno ne poznaje ni sebe, ni ljude oko sebe, ni svet oko sebe. Jer je to apsolutno nemoguće u potpunosti dokučiti i spoznati, pa nekako mislim da sa tim treba i čovjek i da se pomiri i naravno da što više zađe i da što više razume. Iako stvarno mislim da je nemoguće sve spoznati. Šta biste poručili mladim pesnicima, ljudima koji možda tek sada žele da stanu, da naprave taj prvi korak ka ovoj vrsti umetnosti i da li od ovoga može da se živi? Pa ja sam u jednom intervju rekao da se od ljubavi živi, a od novca preživljava. Tako da, svakako, poezija jeste ljubav, jeste moj život, tako da ja od toga živim na neki način, zato što to mene... To je duševna hrana. Apsolutno, apsolutno. To je moja duševna hrana i mislim da je to prosto nešto što mene drži u životu i dalje, po znacima navoda, ali da, naravno, od poezije ne može da se živi u tom smislu, da čovjek može da plaća račune, da ne mora da ide na običan posao od 8 sati i slično. A šta bih poručio, pa ne samo pesnicima, nego svim ljudima, da li mladim, starim, koga god, da nikad nije kasno za promenu i da nikad nije kasno da čovjek preobrazi samog sebe i da se usudi da uradi one stvari o kojima je maštao i ne samo one stvari o kojima je maštao, nego i da pobedi tu sujetu u samom sebi, da nekome kaže izvini, da nekome kaže volim te, da nekoga zagrli i da to stvarno nije čudno. Iako možda nekome može da deluje sa strane čudno, na kraju ne postoji čovjek koji loše reaguje na ljubav. Mislim da ljubav jedina ima tu moć da otopi čoveka, kakav god da je. Evo i sa ovim fantastičnim rečima da završimo ovo druženje i da iskoristimo priliku još jednom da pozovemo sve naše gledalce 24. februara od 19 časova da se pridruže pesničkoj večeri. Tako je, hvala lepo na prijemu i gostovanju, bilo mi je zadovoljstvo. Puno sreće u daljem radu i verujem da će biti prilike da se družimo tokom cele godine. Hvala vam